Tako da, koliko treba imati para u steku da bi pokrenuo startup? Pa dotaći ćemo se i te teme, to je sada u value, ovaj, mnogo. Šta znači mnogo? Ja, od kad sam se krenuo sa value-om, nisam primio platu 14 meseci. I morao sam da uložim svoje dodatne pare, znači imam kredit za stan, imam, ono, treba da živim, pritom živim neki ono kao relativno lep život, to je da. Ono, pomnoži broj meseci puta, razumeš koliko možeš mesečno potrošiš, plus treba da uložiš u firmu, i plus još nema izgleda da ćemo da, ono, neko bar, ono, skorije vreme da krenemo da isplaćujemo sebi plate, bilo kakvo. Znači, ono, trenutno je nula sve vreme, tako da to je između ostalog razlog, možemo da se dotaknemo i toga, kada ući u pravo preduzetništvo. Mislim, moj put je, mislim, bio ispravan, sad možemo da poredimo, ajde da uzmemo Vukana kao jedan egzempl koji je ono kao, on je krenuo odmah sve ovaj, direkt u firmu, ali on je imao podršku i par srećnih okolnosti i podršku porodici i svega, znači roditelji su mu pozajmili neki novac kada mu je najbilo najpotrebnije, pa on uspelo je, pa im je ono kao vratio, ali kao da. Šta da ne. Ovaj, s druge strane, ja sam, pošto je to sve propalo i imam još kojih par primjera takvih, ne možda toliko eksplicitni kao sa ovom pričom sa ovom ženom, ali ovaj, još raznih nekih failova gde u stvari samo nije bio tajming dobar za mene u tom trenutku, ali je ispalo stvarno dobro što se to nije desilo i u stvari preduzetništvo je da skapiraš da ono, mnogo puta treba da probaš, da se desi neki put koji će da bude uspešan, ali ne treba da staneš nego guraš napred. A u svemu trenutku treba da ostaneš normalan. Izvijem, sam se nasmijao ovako, pa zato što slušam te i sve tačno. Jeste, 2016. Da. Kad sam, eto, formalno kao krenuo neke startupe, da. 2022. je kad sam formalno, ja bio stvarno taj koji je kao pravi co-founder, samo nas dvojica smo i kao u value i to je to. A sve ostalo su bili inkrementi, ono, pomalo da ideš ka tome, što je u stvari cool, zato što sam do tada uspeo da ono kao rešim stambeno pitanje, da neke ono osnovne potrebe, ono kao da mogu kupim auto, da ono, živim lepo, komforno, i da sa strane stonim dovoljno novac da mogu da uđem u ovo. Znači, i da nisam imao taj novac sa strane, od velja kao takvog ništa ne bi bilo. I Stevan, partner, isto i on, ono kao je imao novac odvojen od prethodnih firmi i ulaganja ovaj, koje je imao, a da toga nema, ono, ne bi bilo velja. Znači, aj pričamo brate o value, zato što imamo još dosta materijala o kojima možemo ti i ja do sutra bukvalno da pričamo, ali ono, to je glavna stvar koju radiš trenutno. Ovaj, i ono što mi nije jasno je zašto si ono, kako to da si krenuo da se baviš, ono, da pokrećeš kripto startup ono u vreme ono, najgore, to nije najgore, ali ono, dosta gadne kripto zime. Ovaj, jel ti nije dovoljno rizika to što ono, uopšte pokrećeš startup? Malo pa, volim da na hard teram život. Da. Uvek sam one, u žuto-crvenom tako operišem. Pa znaš kako... Šta je koncept? Stavit ćemo svakako link. Timing, da. Timing je bio i dobar i nije, ali ako pogledaš, mislim, sa prethodnim startupom sam završavao otprilike tada, ostali smo, firma je realizovala neki 1,2 miliona, to smo potrošili relativno sve, plus minus. Ja sam tu bio CTO i to se otprilike završava i sad kao mogu sam to da nastavim da guram ovako ili onako, ali se onda sam se upoznao sa Stevanom i on je ono kao došao u fazonu, ja dajem otkaz, hoću da ono kao krenem da radim. On je bio u tom fazonu, hajde da kao krenem, ja ću da kao vodim sve, tebe ću da uzem sa strane da kao budeš co-founder, odnosno više kao neki veći ono equity nego stvarno kao co-founder, jer će on da uloži svoj novac, plus je, cela pojenta je bila što smo mi dobili od jednog nemačkog fonda ponudu za 30% i pola miliona. I to smo odbili. To nije mnogo para za toliko firme. Tako je. Ali što je poenta? Zvuči lepo na papiru. Ne, ali to se dešava da ono, imamo samo na ono, parčetu papira opisano šta je veli. I u najširem smislu, i to nije sad ovo što pravimo. Znači, to je ono kao neka brokerska platforma. Je, šta je zapravo... Veli, kripto brokerska platforma koja pomaže totalnim newbijima da pametno investiraju, odnosno da investiraju kao što to ulaze u ovaj, rade pametni profesionalni investitori. I šta je broker u ovom
ovom kontekstu, za ljude koji opet ne znaju? Da, broker je, znači, ajde, postoje dva mesta na kojima možete da trgujete kriptovalutama ili kao generalno stvarima, znači exchange i broker. Exchange je platforma gde spaja mene i tebe i onda ja kao kupim od tebe i onda on pravi to nešto za order book, nije bitno, ali uglavnom bukvalno spaja tebe i mene i mi prodamo i dogovaramo se za cenu. Kao Binance ili Coinbase. Tako je, tako je. A broker je u stvari ti kupuješ od firme. Znači, ja treba da imam neki liquidity nekih i ja mene ne interesuje da, da čekam u trenutku kad će se to desiti, nego imam cenu i odmah kupim od tebe. I onda je proces takav da mnogo možeš da ga olakšaš za početnike. Za neko ko je kao day trader ili neko ko trguje ostalo, mi nismo platformer, on treba da ide na profesionalne toolove za tako nešto, ali za jednog lekara, inženjera, advokata ili nekoga ko kao hoće da ulože neke, neku svotu novca, da dugoročno investira, mi smo platforma za njega, zato što mogu da mu olakšam stvari, da mu pružim bolji customer support, da mu pružim razne neke druge usluge, koje nije samo smanji fee na najmanji. Mi ćemo da naplatimo možda malo veći fee, ali ćemo ti dati mnogo bolju uslugu.